Pozdrav, mile božanske duše, ja sam Astro Maki Crveni Zmaj, dobrodošli na moj YouTube kanal, a danas radimo kolektivno otvaranje, to je predikcije za znak raka, znači ako imate sunce, mesec, poznak Veneru u raku, ovo je kolektivno otvaranje za period od 20. oktobra do 31. oktobra za treću dekadu oktobra. Znači, kolektivno je otvaranje, kao što većina vas uveliko zna, poruka može i ne mora da rezonira sa vama. Znači, intuitivno, ukoliko osjetite, uzmite poruku, ukoliko ne, pogledajte nekog drugog tarot tumača ili neku drugu planetarnu poziciju za vas. Tako da, ajde da vidimo, dragi moji rakovi, šta vama donosi treća dekada oktobra. Mars je kod vas tu, dugo će se zadržati, isto takođe, dosta toga na čišćenje emocija. Sad smo imali pre 2-3 dana uticaj, još uvek se naravno osjeti punog meseca u ovnu, sad zavisi kako je kod vas to u natalima postavljeno, tako će da se odrasi. Ali dosta je kolektivna energija naglašena na čišćenjima, na transformacije vezano za emocije, nešto što smo dugo, duboko držali ispod, da kažem, tog oklopa koji rak nosi. Sad to kreće sve da izlazi, da se čiste, da dolaze informacije do, kažem, glave. A ono što je bitno jeste da ne budemo impulsivni, temperamentni, nagli, već da zaista sagledamo ono što nam dolazi iz te dubine i to pročišćenje koje jeste bitno. Tako da, ajde dragi moji rakovi da vidimo šta vama donosi treća dekada oktobra za sunce, mesec, poznak Veneru u raku. Obešenjak, sedam mačeva, pet štapova, ne vidimo, točak sudbine, moja omiljena kraljica štapova, zvezda, idemo do kraja rakovi. Imamo viteza štapova, viteza pentakla, pet pentakla, sud, sunce. Ovako, dragi moji rakovi, dosta, jako lepa energija za vas i jako mi je drago zbog vas. Ovde imamo ljude koji su dugo bili u stagnacijama, nešto niste hteli definitivno da pustite, dosta ste razmišljali o tome kako da radite, zašto da radite, šta da radite. Dosta je ovde borbe bilo, da kažem, u ovim, dosta ste se borili oko toga kakvu odluku da donesete, šta da radite. Hvatam ljude koji su mi u bukvalno u tom nekom sudbinskom momentu, znači divine time je u pitanju za vas, kroz žensku energiju treba da vam se spusti, da kažem, da vam dođe jedan preokret, sudbinski vam dolazi, gde će ta vaša ženska energija totalno, znači, da se probudi. Znači, ovde imam ljude koji ulaze u svoju žensku energiju, gde su, da kažem, osjećaju se i poželjno i strastveno i odlučno i znaju sa kim žele, na koji način žele. Definitivno ste odlučili da idete u nešto novo, dolazi vam nešto novo, kažem, jako bitan naglašen sudbinski moment ovde. Ovde su ljudi koji su dugo radili na sebi, koji su dugo stajali u mestu, koji su dosta negde kreće da vide sad drugačiju perspektivu, drugačiju viziju onoga što su do sad radili. Znači, dolazi za vas jedna zaista nova pokretačka energija, odlučno idete ka tome što radite. Samo što se tiče, ovde se tiče takođe i vaših nekih, znači, novca, znači kako kreirate i stvarate novac. Konačno izlazite, konačno mi ovde izlazite iz energija onog da stagnirate u novcu, znači nema više stagnacije, konačno nešto dolazi do preokreta, nema više da obraćate pažnju na to šta nemate, kako nemate, nego već zaista dobijate jednu novu energiju gde ćete da kreirate neke nove planove i zaista strastveno i odlučno idete u to. Ovo je intervencija negde i vaših anđela, znači i vaši anđeli su ovde, dosta se osjeća prisutnost njihova, znači ovo vam je negde sudbinski moment gde vam je dato
Takođe, karta suda, znači i ovo jeste zarad vašeg nekog poboljšanja, vaše kreacije, vaše nove energije. Ovo je jako povezano sa ljudima, vezano za solarni pleksus, čakru. Znači, trebalo bi ovde da se probudi jedan nov potencijal spoznaje vas samih i vaše moći. Znači, kako se vi sami sa sobom osjećate, što je jako moćno. Ajde da otvaramo još, da vidimo da će još nešto da se pridruži od energija. Takođe, ovo dolazi zarad vašeg uznesenja, balansa. Znači, bukvalno transformišete vas same. Znači, ovde nemam ni za sad ljubavne odnose. Ovo su neki... Prosto sve što je bilo vama povređeno, shvatate, to krećete da gledate malo iz drugačije perspektive. Znači, dolazi jedan moment preokreta, krećete vi da gde ste naučili. Ajde da vidimo, da pokrivamo obešenjaka. Osam kupa. Sedam pentakla, evo karta sveta. Da, vi ste ovdje nešto otpuštali, radili ste dosta, kreirali kako ćete, šta ćete, ovo je vezano također i za spoznaje, za neke emotivne početke koje ste vi imali ovdje. Naučili ste iz njih, spoznali ste, vidite jedan novo usmjerenje, novi pravac, pa negdje i vas same vidite na nekom drugačijem, u drugačijoj perspektivi, negdje učite, naučili ste dosta iz ovoga što vam se bilo dešavalo i dolazi taj moment preokreta kada ste vi spoznali. Zaista zanimljiva treća dekada. Ajmo na točak sreće da vidimo šta će da nam se otvori. Evo, visoka sveštenica, šta ja kažem, a pored nje imamo i 10 pentakla. Da, definitivno trebate kroz ovu energiju da dolazi jedan preokret. Sve ovo što ste radili, mnogo ste toga spoznali. Univerzum je ovo, da kažem, i vaši anđeli, arhanđeli su ovo spoznali. I dolazi vam zaista jedan predujem kad dolazi, da kažem, ta nagrada ili to vaše više ja, kad konačno krećete da primate te informacije i konačno kreirate obilje. Ovo je jedno materijalno blagostanje, dobro ulaganje, da li promjena na neko bolje radno mesto ili neki novac koji vama treba da dođe. Prosto krećete u jednu novu energiju kreacije i stvaranja i ovo vam je s razlogom, da kažem, dato. Ajmo na kraljicu. Ovo je sudbinski moment, bukvalno dugo ste radili, pa ja na kraljicu opet imam obešenjaka. Kralja štapova, pet kupa, šest pentakla. Znači, jako je bitno da šta god odlučite da radite, znači bilo da li vi uložite u nešto, kreirate nešto novo, ili vas prosto same, na vama samima radite pa nešto kreirate. Jako je bitno ovaj, da ste otvoreni za saradnju, nemojte sebe blokirati, nemojte biti u egu da vi morate, da ste vi najbolji, da ne, znači rakovi samo polako, znači ovdje jeste jedna energija, kad konačno izlazite napolje, negdje valjda i ovaj Mars utiče na vas, pa vas tera da ispunite sve ono što ste dugo držali u vama, međutim ovo je vezano znači, za neki preokret, ovo možda bude vezano i za neke nekretnine ovaj, kod nekih ljudi, da li nešto vi tu u saradnju u vezi nekih nekretnina treba da se porodičnih, znači treba neki dogovor ovdje da se postigne, nemojte biti tvrdoglavi, to je samo savjet, ajde da vidimo, jo, divno, za neke od vas, evo novih energija, za neke od vas definitivno dolazi vam srodne duše u život, što je jako lepo, divno ćete se osjećati, predivno, mnogo lepa energija. I ovo jeste jedan novi početak, jedno novo seme, jedno, da kažem, početak gdje će ovo da zaista urodi plodom, da će mnogo dobre, stabilan jedan početak ove veze. Znači, doneće neku stabilnost ovdje i zaista ćete se mnogo dobro osjećati. Ovo je taj divan, taj sudbinski moment. Znači, dolaze vam srodne duše u život, bukvalno. Vreme je preokreta. Znači, nešto ste uradili, spoznali ste, naučili, gle. Ja nevjerovatno, pazite ovo što je moćno. Znači, meni, pored suda, imam kartu sunca, još mi na sud izlazi sunce, ljudi. Ovo je definitivno mnogo dobro. Znači, ako neko se ovdje, da kažem, imam neke sudove, ili se ovdje sudite oko nečega, ili ste u nekim sporovima, da znate da će biti uspešno, da ćete dobiti to. Znači, ovo je također vezano i za vašu samu moć, i za vašu kreaciju, za volju za životom. Znači, definitivno dolazi jedan sudbinski moment
kada se budi ta vaša kreacija, moć, kao ono što završavate sa nekim opet rouglovi, znači ja ne znam. Tako da da, evo pogledajte šta ja imam ovde. Znači na mačeve opet imam zvezdu. Na tri mača koje su naopako, zacelili ste se, iselili ste se, vidite sebe u totalno jednoj novoj energiji, kako sebe još do sad niste videli, i ovo je fenomenalno, dragi moji rakovi, jako sam ponosna na vas. Znači jednu, prosto vidite univerzum svoje mogućnosti, sebe na totalno jednoj drugačiji lestvici spoznaje svesti i drugačije sebe negde sada puštate u univerzum. Tako da taka vaša kreacija će izaći, ispoljiti se i definitivno za neke od vas završavate, sečete prosto neke niti energetske sa drugim ljudima koji ste imali i dolaze vam nove srodne duše u život. Tako da čestitam, čestitam dragi moji rakovi, baš ste radili za ovo. Kogod je radio na ovome, definitivno dobija uvide u trećoj dekadi i preokret nastaje. Znači ovo mogu biti neka porodična, da kažem, spajanja. Ovo su veze koje će zaista da traju, jako ćete se lepo osjećati. Ovo će trajati druže od duge dekade. To je to. Ovo što se tiče velikih arkana, imamo jarčeve, imamo vodolije, vodolije jako izražene, imamo lavove takođe koji su jako izraženi, imamo škorpije i device. Ali izašla je i karta sveta, tako da nemojte se samo bazirati na velike arkane. Jako lepo, sviđa mi se, bit će malo tumbavo, shvatit ćete neke stvari, samo nemojte da pružate otpor. Znači, bez otpora. Ajde da vidimo Moonology šta kaže na ovo čitanje. Dobro. Sreće na vašoj strani, fantastično, dragi rakovi. Komunikacija je ključna, znači iskomunicirajte to što je potrebno. Tako da jako lepo, konačno nešto prestajete da vučete, da kažem, umnu energiju, otpuštate, ono, izlazite iz te energije borbe i konačno dolazi taj sudbinski moment, divine time, znači fantastično, jako sam sretna i zadovoljna zbog vas. To je to, ja vas, kao što uvek kažem, ljubim, volim, grlim i vidimo se u nekim sledećim čitanjima. I kao što uvek kažem, volite sebe, a kad volimo sebe, onda volimo čitav univerzum. Pozdrav i uživajte!